Na Međunarodni dan muzeja u subotu 18. maja Turistička organizacija opštine Stara Pazova u saradnji sa Centrom za kulturu organizovaće posete zavičajne zbirke i kuće narodnog heroja Janka Čmelika u Staroj Pazovi. Vođene ture kroz izložbu će biti u dva termina, od 12 i od 18 časova. Svi građani su pozvani, naravno, naše opštine, a i šire, kao što je to Evropski dan muzeja, kao što se znate, u celoj Srbiji su otvoreni i celoj Evropi. Svi muzeji i ceo dan, u principu većina i celu noć, ali mi ćemo se zadržati do 22 časa, mislimo da ćemo uspeti, čisto da sebe malo predstavimo. Oformit će se etnološka muzejska zbirka koja će se nadovezati na još druge muzejske zbirke, tako da bit će saradnje sa drugim muzejima, ali sve i postavke će biti i likovne, i su planirane arheološke, istorijske, ali to je sve u najavi, tako da ćemo mi u prigodnom momentu najaviti sva ostala dešavanja. Nakon revitalizacije i restauracije, mnogim ljudima se kuća Janka Čmelika našla na spisku lokacija koje treba posetiti i za koju vredi izdvojiti vreme. Objekat je pod zaštitom države i sve u njemu je autentično. Posetioci će imati priliku da se upoznaju sa zavičajnom zbirkom, koja broji preko 3600 predmeta, koji su prikupljeni na osnovu dobrovoljnih davanja naših sugrađana. I u suštini sama postavka vezana za narodno-oslobodilačku borbu, život narodnog heroja Janka Čmelika i život Srba starosedeoca i staropazovačkih Slovaka. Radno vreme muzeja tog dana biće od 10 do 22 časa, pa ukoliko ne stižete na organizovane ture, vrata će biti otvorena ceo dan uz besplatan ulazak kao i do sada.